Sande Niter, 36 godina, Strumica, Makedonija. Pored mene se nalazi njegova supruga i dvojica kolega, prijatelji. Hoću da ostanim s tobom, rekao je Sande svojoj supruzi pre 10 godina. I posle 10 godina braka rešio je to i naglasno prizna kroz pesmu Saše Matića. Nalazi se prvi put kod nas ovde na sceni. Prv put. I da ga čujemo. Svetli dani i duge noći ostaje za nama zna. Biće nam lakše ako smo skupa, nemoj da misliš na kraj. A to se zna da je dobro odmah, kaj je dobro, dobro. Svi drugi dani i druge noći ostaju za nama zna. Biće nam lakše ako smo skupa, nemoj da misliš na kraj. A šta bi ti sad od mene još? Odličan! Kad danom sve što sam mogo, ti znaš da volim te, volim te još. Hoću da ostavim s tobom. Sve što sam mogo, ti znaš da volim te još, hoću da ostavim s tobom. Ti znaš da volim te još, hoću da ostavim s tobom. Gde je ta prva pesma Saše Matića? Idemo na malo turskije elemente. Arsi. Jest. I to Džinović. Nekad bude zadnja čaša. Druga pesma. On djelo je opušteno, a vi ste malo napeti. A, da. Malo gori, jel da? Da. On te voli, nešto da krije, jer bi dušo zbog tebe pije. Neću da krije, veruj mi dušo, zbog tebe pije. Nek mi bude zadnja čaša, zadnje vino koje pije. Ako lažem, ako lažem, nek me nije, nek me nije. Nek mi bude zadnja čaša, bi bilo bitno da i tajanstveni eventualno da glas ili Sanac i Marija. Evo, ne znam kako ja prozivamo i... Nek mi bude zadnja čaša, zadnje vino koje pije. Ako laže, ako laže, nek me nije, nek me nije. Nek mi bude zadnja čaša, za tebe, izvoli ovde kod mene. Sada... Sande Mitev, 36 godina, Strumica, Makedonija.
Pa dobro, sad je bar jasnije. Vidi ovako, evo ja ću. Ti pevaš fenomenalno. No, ali. Ali. Molim te, kad te molim. To je sad zato što si Makedonac, ali kad već pevaš ove pesme, molim. Znači, kada dok sve što sam mogao, ne mogao i tako da. Sad ima toliko, evo, Ana je zapisivala, nisam zapisivao, pa će ti Ana reći. Još, vidi, molim ne. Te, produžavao si neke krajeve ako koji ne idu tako. Laže. Samo ta dikcija, stvari, sve to nije ni dikcija, nego to je kako je otpevao Matić ili kako je otpevao Haris. Moraš tako otpevati jer to menja oblik pesme. Inače, ali stvar, vidi, znači, to nema dileme da to možda bude i jedan najmanji razlog da ti neko ne da. Ti pevaš možda najbolje večeras, da. Ti ovaj kandidat pre tebe ste večeras bili bez konkurencije najbolji. Svaka ti čast. Tako je. I to ti je jedina zamjerka što se živi slaže. Nema potrebe da diskutujemo, ideš u Baraž, ajde, živa. Čuo si sve, hvala najlepše. Mi idemo dalje.